Da smeješ. Pa smešno. Šta ti je, bre, smešno? Ti. Šta kukaš je? A, bro, meni hoćeš. Prema tebi hoću. Ako ja budem prema tebi. Tako je. Pa znao. Vidiš kako učiš. Ali ja sam prema tebi uvek dobro, bar za sad. Nisi. Dobro, napravila sam dve greške i popravila sam. Za tri dana. Okej, okay, sad je za tri dana. Pa za tri dana si dve greške napravila, sad je... Aha. Znaš kad nam je, znači 19. 26. Šta 26? 26. nam je nedelju dana, bok Tek. Te jeba. Za dva dana nam je 7 dana. Ili 25. u stvari, ali... Da, pa dobro, 6 25. dana. 25. na 26. Dana, u 12. smo se negdje, da, u 12. smo se negdje. Da. 12 pola, ja. Ko je to, dakle, 18, 19, jebote, ne volim nijedan taj broj da igram. Ni ja ne igram te brojeve. 18 i 19. A sad ćemo da igramo. Ja njuš u Burazir, 18. ja mislim da mu rođa. Bio. Čekaj, možeš Trepović. Joj, samo do večera se izdržimo. Šta da izdržimo? Pa ovako. Seri bre, umjesto da se radeš bre večeras što ćemo na žurku se zjebamo malo. Pa dobro, radujem se. Šta bre da izdržimo, čoveče? Da ne napraviš neko sranje. Pa neću, valjda. Ne mislim ja prema meni, nego ovako da... Pa ne bi smeo, brate. Da se sa nekim ne pobiješ. Ma ne bijem se. Pa da samo kažem. Znam ja. Ja se ne tučem, bre. Sam miran, šta ti? Okej. Okay. Okej. Okay. Mima izmišljeni lik. Ma jebote da izmišljeni lik. Mima Karadžić. Jo. Ja sedela s njim u Budvi. Zašto si sedela s njim u Budvi? Zato što mi drugarica glumica. Pa, se, pa su radili neku seriju, pa su nas već šetali i on sedeo i onda se javio kao posao. Hoćeš da budeš dobro, čas ne. Jo. Jo. O, brate. Šta je? Šta je, brate? Nema šta se radi. Sediš, pušiš, piješ kafe, sokove, vode, tako po ceo dan svaki dan. I onda kukaju kao loše im. Šta im je? Meni nije loše, meni je top. Sad niko ne dira. Sad je, vidiš ti kako mi pogledao? Kako mi modri dalje, pogledaj. Ti hrana što sam imao, vidiš? Da. Brate, ja ne znam šta je to. Baš ne znam šta je to. Svaki put isto razmišljam, kako čovjek, brate, kad je na nekom mjestu tako, gde nema opcija, mislim, nema opcija, da kažem, nema opcija. Mora da se prilagođava, ne možeš sedeš kako gledaš film, ne možeš da odeš u teretanu, ne možeš da... Sve to možeš. Tražiš kod drvenca to. Ne možeš stalno, ali možeš. Kad zaslužiš to što misliš da ne možeš. Ne, upojente. Kad sam bio toliko dugo na moru. I u jednom trenutku sam toliko počeo da se smaram. Sedim po cijelom tamo u restoranu, jedem, pijem. Onda mi ovaj drugi jedan se spusti. Pijem. Onda odemo za Porto Novi. Pijem. Onda odem sa Hercima. Pijem. I on počeo se smara, rekao ću bre vrat. Sad na šta bi dao da ja ti uvek tako. Tako sam i prošle godine razmišljao. Kad izađem da ću da nadoknadim Boga Otca i onda kad izađem, ništa. Ništa. Tako da, Bog, majke, sledec, kad izađem odavde, hoću da uplatim nešto. Ne znam, ništa je ona tu zamišljala nešto, nisu to Maldivi, neko ostrovo ona zamišljala. Keva moja bre. Od uvek ona mi nešto pričala za to neko ostrovo, doći da ide da vidi. Negde u tri pičke materine, ono neki King Kong tamo, ne znam ja šta je bre. King Kong. Kong, ne znam. Da je pošalje malo tamo da ide da je dan. Peće sen sa ono za more. Da ode da se raspameti tamo. Da. Iste su, ova crna, a ova plava. Majko.
nedeljom. Samo u nedelju. Svakako tebi sve jedno je ovako ti kuva tvoj mentor, ovako što u nedelju mora ti kuva. Šta je znači? Čum. Misli toga. Ko je to? Neću pričam ispršće da vrati, nego ne mogu da verujem, vrati. Ljudi nisu normalni ovdje ove godine, mnogo su gori nego što su ikada bili. Nisu normalni, totalno su poludeli. Pokušao sam kutio kad sam usto bolest. Ozbiljno? Pa, brati, ja ne znam. Nisam, ali... Jesi, ja sam ti jutro si izvadila. 46. Nisam ni oči otvorila, kažem, da je cigare, ja ne vidim na oči. Otvoram onaj kofer 3 sata. 14 cigara od kojih jednu sat nisam pušio. Znači, za 3 sata sam pušio 14 cigara. Ajde, bre, majmu, ne jedan staviš špageti. Jo, kako, meni oni ne zanimljaju kako. Ima i crpe energije. Samo dok ih slušam, znači, ti kad pričaš s njima, meni dobro nije. Kako ima zanimljivih ljudi. Naprimer, s Mateom, zanimljivo. On, s onim Markom Zecom, iako ga ne podnosim zbog onog šta je iznosio u meni, ali, brate, lik je smešan samom pojavom. Bog otac, treba ga izmisliti. Samom pojavom je lik smešan, kogo god. Vidi Milena kako hoće Mateju, brate, da zove. Mislim, on realno nije ništa strašno rekao. On je rekao da smo se mi upoznali, da smo se dopisivali, dogovarali za noćno kupanje pred njega. To nije ništa strašno, ali ja ne volim laži. I za mene je to zato strašno. Ali ovako... Zečinu, bre, zečinu, nije normalno. A mi se dogovarali za noćno kupanje, laž. I da jesmo, opet nije strašno, ali je meni strašno jer je laž. Ne. Za sve je laž, samo kupanje. Što možemo zanimljivo da radimo, da nam bude zanimljivo? Kada? Pa ovako generalno, da ne sedimo samo. Evo ti pravi ovdje, stoji na rukama. Vežbaj malo. Ne znam ja stoji na rukama. Naučiš te ja. Pa mislim, znam u zid. Otkud znam, ima... Ne znam. Može treniramo, može plivamo, mada je hladno za plivanje. Hladno je za plivanje. Može imamo odnose. Možemo... Ovo mi nije dobro. Jedemo, pijemo, pričamo. Igramo gradove, to ti ne ide. Ne ide mi, šta mi ne ide, sve sam dobro rekla. Samo što posle zablokiram i ne mogu dalje da se setim, nisam ništa pogrešila. Peti, to je to. Evo aj, prošli put, ajmo B. Da vidim. Beograd. Budva. Beč. Bar. Budimpešta. Bari. Bor. Pravi, pravi. Brisel. Brazil. Brazilije. Bristol. Samo gastarbajter. Beočin. Bijelo polje. Banja Luka.